došli smo i do informacija da novinari i novinarke ne prijavljuju to toliko često. Naprimjer, 70% novinara koje je doživelo digitalno nasilje isto nije prijavilo, što je meni bilo frapantno. Bilo je dosta problematičnih kategorija koje smo uspeli da uočimo. Ono što je takođe možda bilo iznenađujuće jeste da i novinari na lokalu imaju problem sa slep tužbama. Ne toliko često i ne u tom obimu, ali ipak postoje. Odgovori ispitanika sugerišu i da novinari imaju problem kada je u pitanju njihova fizička bezbednost. Takođe ono što je čest problem, što nas i nije iznenadilo jer se i mi kao redakcija često suočavamo sa tim, jeste ignorisanje od strane institucija. To možda nije direktno ugrožavanje novinara, ali jeste vid kršenja njihovih prava. Jer kako vi možete da izveštavate u javnom interesu ukoliko vam oni koji su dužni da se u javnom interesu staraju nisu dostupni. To na neki način isto može biti odvraćajući efekat, jer ukoliko niste bili zadovoljni prvi put odgovorom koji ste dobili, vrlo verovatno naredni put kada vam se desi isto nećete prijaviti. U Nišu ima jako mali broj nezavisnih medija i jako mali broj novinara može da radi svoj posao bez ikakvih pritisaka. Sa druge strane imamo napade koji dolaze od strane predstavnika vlasti, koji su često i agresivni, neprimereni, neprijatni, a da mehanizmi koje država pruža nisu dovoljni za njihovu zaštitu. Mi pokušavamo iz našeg ugla, kao organizacija koja se svih ovih godina bavi nekim pravima novinara, da im pomognemo. Međutim, nama su vezane ruke, jer na kraju krajeva tužilaštvo i policija bi trebali da rade svoj posao. Nažalost, to se ne radi u meri u kojoj je to potrebno. Polarizacija društva je dovela do bukvalno jedne crne i jedne bele strane. Mediji koji nas napadaju su najčešće prorežimski orijentisani mediji i njima je jedini cilj da napadaju neistomišljenike. Nažalost, institucije ni u tom slučaju ne rade svoj posao, jer smo mi nedavno imali situaciju kada se glavni odgovorni urednik jedne televizije, koja je nelegalna i nelegitimna, na uvredljiv način obratio mojim koleginicama i nazvao ih fašistima. Pokušali smo da se odbranimo tako što smo podneli krivičnu prijavu. Nažalost, krivična prijava je odbačena. To što država ne staje u njihovu zaštitu. A njihov posao je u ovom trenutku i poslednjih godinu i po dana jako težak, jako naporan i zaista mislim da sve ovo može eskalirati. S obzirom da mi u situaciji smo da kolegama delimo šlemove. Zar smo dotle došli da se novinarima moraju deliti šlemove, jer ne znamo da li će neko da ispali neke vatromete na nas, da će pucati ili šta god već može da se desi. Ovaj priručnik im može pomoći da te pritiske identifikuju, jer nekada kolegi i koleginice zapravo nisu ni svesne da ono što doživljavaju unutar redakcije ili van nje jesu pritisci i jeste kršenje njihovih prava. Ovaj drugi deo priručnika odnosi se na to koji su mehanizmi zaštite, koje su im institucije dostupne, koja udruženja se bave tim problemom i koga mogu da kontaktiraju. Ne radi se samo o domaćim udruženjima, već i o nekim međunarodnim. Možda u tom trenutku niko neće reagovati ili vam neće pružiti odgovarajuću zaštitu onako kako ste očekivali, ali ostaće zabeleženo, ostaće zapisano, jer važna je statistika, važno je pratiti trendove. Možda u ovom trenutku niste dobili odgovarajuću zaštitu, ali kroz 10-15 godina mi ćemo moći da pratimo situaciju da li je krenula bolje ili gore.